Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva snajka. O, i dobrodošli u drugo polufinalno veče vašeg omiljenog šoa Majke i Snajke. Kako nedelja odmiče, uzbuđenje raste. Od ovih divnih pet porodica, samo dve će naći svoje mesto u finalu. Nažalost. Da. Ali nadam se da će svaka dati svoj maksimum da se pokaže i ne sumnjam da će sve biti idealno. Takmičarke, spremite se. A spremite se vi, dragi gledaoci, jer vaš kulinarski šou Majke i Snajke upravo počinje! Pa da predstavimo naša poznata lica, polufinalistkinja. Večeras sa nama su Dragana, Aleksandra, Jelena i Jelena 2. A večeras šta zna u kuhinji Snajki pokazat će nam Dragana 3. A tu su i naše majke. Sa nama večeras su Gina, Biserka, Snežana i Vlasta. A svoje polufinalno veče večeras ima Ljiljana. Dobroveče, Mitićke. Dobroveče. Kako ste? Jeste spremne? Super, jesmo. Super spremne. Dragana, još se nisi razvela, na dobrom si. Ne, ne, za dobro, sad pitam, se uvijek. Pitam, reko, možda i Raša i sad ovaj, možda sad i ovaj Raša ima neku energiju. Nemam pojma. On uvijek ima pozitivnu energiju, ali onaj Raša je mlađi. Pa na samom početku emisije ja već vidim da će biti interesantno. Dragana je toliko pozitivna, toliko interesantna. Mi i Snajke smo uživale posmatrajući je u emisiji. Osim što sam star, Dragana, je li imaš još neki kompliment za mene? Imam. Koji? Pa da si u društvu tako lepe dame, to te čini mlađim. To je meni kompliment. A, Rašo, jesi čuo? Jesam. Kako si to rekao, to me čini mlađim. Kao da ja nisam tako lepa. Pa ne, meni je dala kompliment to da si ti dama. I da sam ja, zato što sam ja dama, da si ti lepši. I mlađi. To nije kompliment. Pa Dana, jes tebi. Yes. Da li je Dragana u pravu? Da. Izvinite, da li vi govorite naš jezik ili engleski? Da. Good evening. Po potrebi. Yes, okay. Pošto se ovo gleda ovaj show po i drugim zemljama, tako da ću govoriti na više jezika kako treba. Da, vi mislite i na našu publiku van popularni. Srbije? Da, da. O, pa dobro, lepo. Nastavite vi na nemačko, englesko, francusko, srpsko. Alles klar. Alles klar, danke schön. Bitte schön, mein Schatz. Guten Tag. Hallo. Dajna, vi ste spremni, vidim. Yes, da, oui. Dobro. Pa dok se Dragana još nije razvela, ne daj Bože. Da mi nastavimo dalje. Kakav je bio put porodice Mitić do polufinala? Pogledajmo zajedno. Lepo to sve ste. To je moja bratanica koju ja i suprug čuvamo od malena, pomažemo mom bratu jer se brat razveo. Tako da moja svekrva moju bratanicu voli kao da je njena unuka. Hoćemo da rendamo ili da seckamo krastavčiće? Bolje da rendamo. Dobro, samo ćemo čići. Ajde, seckaj. Kad smo već kod tvog posla, ja sam čula jednu zanimljivu stvar u vezi sa time. Da je Igor tvoj šef. Dragana, šta radiš posle? Molim? Šta radiš posle emisije? Posle emisije? Popijemo kafu. Ne, pijem kafu. Pa čaj, Dragana, ali, pa se tako odbija, prijateljica. Ne, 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 ali čaj može. Mora malo duže da degustira, ipak je on kuvar. Može, to tu tako da mi to prođe, to sve. To je u redu. Malo je Karađorđeva onako, malo sam ja. Meni se učinilo u početku da mi je nekako usporena, međutim, pred kraja se malo ubrzala.
Ja nemam zamerke, meni je sve fantastično bilo. Malo je slanije, ali ja obožavam slanu. Tako da je meni to... Baš kao i Ljilja. Ma ja sam samo slučajno kuvar. Ja tu sad izašli iz autobusa. Katarina. Također što se vidi i po mom tanjiru. To je skoro već i smazan, tako da od mene sve pohvalno. Meni ovo izgleda kao da ste vas dve zaslužile svoje mesto u polufinalu. Šta mislite, Ljiljana? Pa tako i izgleda. A jeste zaslužile? Jesmo. Bravo. Našim jeste trudom. Očekivale da ćete biti ovdje? U početku nismo očekivale. Aha, a šta je to opalilo, presudilo i onda ste vi rekli, mi ćemo izgleda biti u finalu, kako se meni čini? Presudilo je naša sloga, naša spremnost u kuhinji kada smo bile u početku i to je presudilo. Da. A ova pozitivna energija presudila o kojoj Dragana priča non stop? Da. Kako vi to komentarišete što ona hoće Rašu 2 da vodi kući i malo pe izjasnila se ovdje pred svima, pa da je oni mlađi? Imalo bi mjesta za sve. Opa! Kad se ne zagrcu sad. Pazi, kad sve krva to kaže... Ova još uđa. Lepo, Boga mi. Ja ću to da objasnim. A? Ja ću to da... Oći da objasni. Ja moram to da objasnim. Stani! Ne, nego je skontala što je rekla. Pa da. Ajmo jedan aplauz, ajmo! Ovo je šok. Tako je velika kuća da kad da, mogu pa dečicu znam, da znam, pa nemojte se sad vaditi, sve je jasno. Nego mene zanima šta Igor kaže na sve ovo. Složio bi se sigurno. Ne bi ga ima... smestio u špajz, garant. Ne, pa vadio po potrebi. Ne, Igore, ne bi smestio kuvara da slučajno treba da ide kod vas? U špajz, evo kaže u špajz. U špajz. Ništa, doći on pa ćemo ga pitati. To. Drašo? Ajmo mi da biramo jelo sad. Da. Dragana, iako sam ja stariji nego što bi ti želela i htjela, iskoristi moju pozitivnu energiju. Iskoristi i... moje mani. To sam teo da kažem, ali to će. Ko će ti izlači u stvari? Pa ja, pa to ti. Se ne pita. Slušaj, pa ja, se to se ne pita. Ljana, da. Kako ona se ne pita, ona je zakuvala, ona je zakuvala, mora do kraja da izvede. E, dobro. Znači, mora i zapršku da udari. Mora i zapršku i to pa jaku. E, pa dobro, ajde. Ajde, to. Prvo pa šta bude. Neka bude, prvo pa šta bude. Prvo pa muško. Nemoj Rašo da me plašiš, mogu. Dragana je svojom pozitivnom energijom i svojom povređenom rukom izvukla rolat od mlevenog mesa sa pire, krompirom i paradajz sosom. Aplauzu, molim vas! Samo što si rekao rolat, ona je rekla to, da nisi mislila na onaj rolat, onaj rolat. Pa, ne, slatki, slani, može od mesa. I to pravite. Da. Voliš rolate? Pa, da se videti. Da se videti. Samo neki nešto, ja, srolano. Ja ti slatka, da. Dragana. To. Hvala. Ovo jelo nije zahtevno, pogotovo za ovu majku i snajku, jer obećavaju, ja sam sigurna da će da bude vrh. Što se tiče ovog jela, mislim da je najveći neprijatelj vreme, da li će stići da se lepo ispeče meso. Zadovoljni ste šta ste izvukle? Yes. Dobro. Hajde da čujemo šta Igor kaže o jelu, a boga mi i šta kaže o Raši. Za Rašu ne pitate ništa. Ne o Raši, o špajzu šta kaže. O špajzu? Hajde da čujemo. Hajde. Igor je malo kasnio, pa smo se prepali da će se pojaviti ovdje advokat sa papirima za razvod. Međutim, tu je Igor. Tu je. Tu sam, naravno. Igore, kako si? Super. Si sreo negdje Rašu, onog dva? Sreo sam ga. Stvarno, i gdje je sad on? Pa da, kod nas kući ostavili smo ga, pošto sad ide vreme slava, pa treba da okreći malo špajz da sredimo oko zimnice. Znači, vi ga stvarno prisvojili. Pa moramo da ga iskoristimo maksimum. I molim vas jedan aplauz za Igora. Za samo da koristi ovdje Rašu. Ljiljana umire od smeha. Pa, i drago je. I treba. Ona, da ti kažem, ona je rekla ima gde on kod nas. Ne ima mjesto, hvala Bogu. Da.
Te deca nisu besna kuća, nije tesna nikad. Tako je. Pa dobro, ali podrum, špajz. Pa nisu to baš sad mesta gde čovek može da spava. Ma može sve. Pa kuvar može, pa vidiš. Može, kuvar može svuda. Idu slave, vidiš. Aha. E pa Igore, mi te više ne bi zadržavali ovde. Pre nego što nas smestiš u špajz. Da. Mislim, kuvaren, ja nisam kuvarica. Ja sam Mirna. Ali odlično kuvaš. Pa šta, nisam kuvar profi. To nema veze. Mi samo profi. Igore, pre nego što ti nas dvoje strpaš u neki špajs, idi malo odmori da mi ovde sa ovom pozitivnom energijom malo skuvamo nešto. Ako budemo mogli nešto da napravimo od priče i od smenja, a ti posle da lepo jedeš. Može? Ja da može. Izvoli, Igore, vidimo Hvala. Se. Navije za svoje dame. Ćao, Igore. Ćao. Ćao. A mi, mili moji, prelazimo na... Nabavku! Nabavku! Dame moje, kao što znate, u polufinalu su pravila malo strožija. Imate minut i 30 sekundi za nabavku, nemate više 2 minuta. Morate uzeti sve sa spiska i za svaku zaboravljenu namirnicu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. A vaše vreme za nabavku kreće sad! Srećno! Opa, pa, pa, vidjeti malo! Pa, Kakav je zalet, uhvatila Dragana, moja za malo mi nije odnela. Moja vrata su videla da su njih dve oštre i nisu htjela da se zatvore, ostala su takva. Uplašilo se. I njih zanima šta će da se desi. Uplašilo se i vrata. Misliš li ti sad da Dragana suflira Ljilji kako se sprema rola? 100%. Vidi, vidi Draganu što trči, Pogledaj, Dragana, pogledaj. Svaka ti čast. Još minut! Gle, bravo, bravo, Opa. Bravo. Opa, pa to leti, to skače, to... Čovjek, evo, celu pijacu ja će nam izvrnuti na pačku. Ja sam u šoku šta radi ova Dragana. Vidio, neće ništa ostati na pijacu. Pazi samo, Svekrva je s tobom u timu. Ostavi malo peršuna i nama, mislim, čisto da. Ono... Pogledaj, pogledaj ovu kuzinu. Svekrva je sa tobom u timu, ne takmiš još... se vas... Juuu! Dragana! Još 30 sekundi! Uter! Ne vidim puter. Majke i snajke, tako mi je žao što vi njih ne vidite. Ovde je haos. Dragana je na tri mesta istovremeno, kao brzi gozalac. Znaš kako skakuće? Nema putera. Ko loptica skočica. Da, kao loptica skočica. Još, deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, bravo. Au, Dragana! Putera nismo našla. E, kako bi mogao čovek s tobom da se prevari ti tako kršna, a brza k? Ako su e, baš lepo što me slušate vas dvoje, ono, baš super. Žali mi se odmah. Što se žali? Pa da. Sve krvice. Žali se da nešto nije našla. Vi se i dalje smete, vi ste toliko meni slatki, Ljiljo. Dajte mi taj spisak. Pa da proverimo Rašo. Može. Vojsko, mirno. Mlevno meso. Tu je. Tu je. Tu je. Jaja. Tu su. Prezle. Tu su. Tu su. Tu su. Crni luk. Tu je. Tu je. I crveni. Crveni. Cice. Crni piše. Je li ima crni? Ja mislim isti. Ima, evo. Evo crni. Nije isti, ne može da bude isti. Crveni. Pa crni luk. Nije, to je crni luk, a ono pored je crveni. Ali Ljilja ima crveni. Dobro. Nema veze. 2 minuta manje. Sve u redu. Ja sam bila ubeđena da ću da skupim celu pijac kako sam krenula. I njoj ubacila greškom. Umesto crnog luka ubacila crveni luka i tu smo izgubili, nažalost, 2 minuta. Beli luk. Tu je. Tu je. Bravo. Mleko. Tu je. Krompir. Tu je. Aha. Puter. Nema. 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 4 minuta manje. Dobro. Paradaj sok. Tu je. Tu je. Bravo. Peršun. Tu je. Tu je. Odlično. Evo smo po našem izboru. Neka ste, imate pravo. 4 minuta manje za vas dve. Dragana, koliko si se rastrčala po pijaci... Ona ima i viška. Ja sam mislio da ćeš da pokupiš i da zaradiš još 20 minuta. Ja sam se zbunila za puter, a za Luka se nisam zbunila. Za sebe, za nju jesam, jer sam ubacila crveni... A namjerno si ti to radila? Ne, ne, tamo posto, nisam namjerno... Dobro. Izgubile ste 4 minuta. Pa šta je to ništa? Nije to strašno, nije.
bravo. Ajmo, Dragana, do kraja emisije ne progovaraj. Da. Da ne progovaram? Ispunila si bonus. Ispričala si, brate, ona ne govori ništa. Pa šta da radim, da čutim? Pa kuvaj, brate, da kaži nešto. Ja ne mogu da kuvam ako čutim. Neka ona priča umjesto mene. Ona neka čuti, a ja ću da pričam. Ja Ljiljani ne znam ni ton koji joj je, ni boju glas. Ona mora malo da čuti. Dobro ti je rekla, Vodenica. Mađi na svetoste. Ugasite joj mikrofon, molim vas, pa nek priča do sutra. Ne vredi se. Ja napuštam emisiju ako ne mogu da pričam. Bi šula. Tu nema šta da se diskutuje. Ljiljo, da još jednom čujem dragi glas. Progovori. Tako? Samo Rašo jednu činiju za pireće da mi treba. Čini opet jedno. I meni, jel da? Pa nego, kome drugom? Posle ja samo imam Zvoli, energiju, sve Raša 2, Raša 2, a onda sad kad zapne Rašo, Rašo, he, to nije lepo. Što? Bravo, Ljiljo, legendo kraljice. Ma, gde kraljice. Ima, tu si, prosipa. Legendo kraljice. Seko je opustila Ljilju trema? Jeste. Jeste? Jeste. Oda, dok je uzela da meša. Trema nije, ali spavaću se pored ove toplote. Pored jel? Da. Ja rekao, pored nas dvoje. Pa, Boga mi, pored vas dvoje. A? Aha. Izgubile ste 4 minute. Ništa. Što znači? Kažem ja, ništa strašno. Ali to znači da imate 56 minuta za kuvanje, a vaše vreme kreće sad. Srećno! Srećno! Ljiljana, da li ste odlučili kako punite rolat? Jesam. Kako? Pa napravit ću meso, izmešat ću sve sastojke i onda punit ću slaninicom i ovim trapistom. Dobro. Kako to zvuči, Rašo? Pa zvuči. Ukusno. A kako ćeš ti, Dragana? Pa ja ću ovako uraditi meso prvo, kako treba da se uradi. Nadam se da će biti dobro. A kako treba da se uradi? Pa ide jedan žumanac, ide mleko, ide crni luk, beli, idu začini biber, so, vanketa ko voli šta, i posle da ga izradim na foliji. Posle toga narendaću gaudu i seći ću pančetu i time ću da ga punim. Inače, starinski se punilo kuvanim jajima, pošto ja to inače... To sam teo da čujem. Inače, ja to spremam za Slavu. Ovo je sada malo izmodifikovan recept, ali mi, recimo, kod nas kući, to pravimo kuvanim jajima. I taj rolac se zove rolac Štefane. Dobro, to nisam znala, iskreno. Sad hoćeš vam... Raša dva da te zaposli da tamo kod njega da kuvaš? Ne bi se ja bunila uopšte. Uopšte. Da radim kao kuvar, meni bi to bilo zadovoljstvo. Igore, meni... svaka tebi čast. Da vam kažem šta je on jednom rekao, Igor. Šta je rekao? Kaže, bolje da sam nogu polomio nego što sam te uzeo. Šta je? Bolje da sam, kaže, nogu polomio nego što sam se s tobom oženio. Pa jel u pravu? Ne. Ne. To je on rekao i šala. Pa naravno. Šali, to je da. Možda on neko ljutnji. Ne, to je u šalu majke. Čekajte da čujemo Ljilju kao i svaku majku. Kako kažete pa majke? Pa možda se nešto naljutio, možda da, mu nešto nije odgovaralo. Majka, pa de baš to. A ne, nije on mami ljubimac. Ljiljo, je li tačno da u svakoj šali ima malo istine? Pa možda u nekoj priči ima istine. Nema znači, svoj. Možda se desi da je on to stvarno mislio. Ne. Možda ne celu nogu, ali neki glopić, prstić. Nokat. Neki. Nokat. Malo nešto. Pa, kažem nokat. To je sasvim malo. Ljiljo. Molim. Kažete vi meni, da li ste vi očekivali da ćete biti ovde kod nas ponovo polufinalu? Nismo, iskreno. Ja nisam očekivala, zato što sam bila veliki paničar. Nisam... Više niste paničar? Nisam. Bravo. Nisam bila, da ste opušteniji. Nisam bila za te kamere, jer aha, nikad nisam bila u nekom tom... Da, pred kamerama, show, na nekom pred snimanju. Pred kamerama, da. Na tim snimanjima i tako da... I kako vam se sviđa? Super je. I opet bi se prijavila. Jel se nadate bi... finalu? Ne, nadam se, zato što je jaka konkurencija. Neka pobedi najbolji. Ako je moguće budemo, da kogod dođe ovde kaže da je jaka konkurencija? Ako budemo najbolji, onda u redu. Zaista nije lako biti ovde najbolji. Svi su dobri. Jaka je konkurencija. Jest. Svi dobro kuvaju.
Seko, ja bih samo nešto... Ali niko ne priča kao vaša Snajka. Ona melje, ona ne staje. Evo, hoće nešto baš, apropo toga, hoće nešto ti kaže. Nisam ni završila, ona već ima nešto da priča. Ona je u vodenici. Imaš, ali da kažeš u 4-5 reči. Ona je u vodenici zahranjena. Izvoli. Samo, majko, Raša, da mi otvorite. Šta ste rekao, Ljiljo? Gde je se nekad mlelo brašno u vodenici, tamo je... Tamo joj dali da jede i da priča. A hranjena je tamo? Da. Onda ona melje kao vodenica. Zato ona melje kao vodenica. A, majko sveta, ajde da čujem. Evo, vodenice, izvoli. Vodenice. pošto ste pitali ja. Za polufinale, za finale, da, pošto pitate da li očekujemo, ja zaista smatram, za meni, za nju, ovo je zaista veliki uspeh i čast, što smo se našli prvenstveno u ovakvom šovu. Ja sam ovo u početku zaista smatrala... Pa nekom da kažem i šalom. Prijavila sam se i šale, najiskrenije. A meni su baš toliko neozbiljni da se ti prijaviš ne, i šale. Ne, ne, ne. Smatrala sam da ima dosta kandidatkinje koje su se prijavile, da mi nismo bile potrebne, da kažem, ovom takmičaru. Pa što vi niste bile potrebne? Ali pa evo, vidiš gde ste sad, a? Ali sam se prijavila. Smatram da sve ove majke i snajke koje su došle do polufinala, da zaista zaslužuju. Zaslužujete sve, jer da ne zaslužujete, mi kao produkcija ne bismo dozvolile da budete tu. Tako da smatram da konkurencija je sada jaka. Meni je sada najiskrenije šta mi je najbitnije. Sada mi je najbitnije da to jelo koje nas dve spremamo, da to jelo bude uspešno, da ne bravo. Bude... Super. To bravo. Mi je najbitnije, iskreno. A sad bravo, Dragana, aplauz za Draganu. Bravo. Ajmo, Dragana, do kraja misije ne progovaraj. Da. Da ne progovaram. Ispunila si bonus. Čala si, brate, ona ne govori ništa. Pa što da radim, da čutim? Pa kuvaj, brate, da kuvaj. Ja ne mogu da kuvam ako čutim. Neka ona priča umesto mene. Ona neka čuti, a ja ću da pričam. Ja, Ljiljani, ne znam ni ton koji joj je, ni boju glas. Ona mora malo da čuti, a ja da nastavim. Dobro ti je rekao, Mađima svetoste. Pa sad mene da ne isključite, a nju da uključite. Progovori, Ljiljo. Au... Ne mogu ugasite joj mikrofon, molim vas, pa nek priča do sutra. Ne vredi se. Ja napuštam emisiju ako ne mogu da pričam. Bi šula? Tu nema šta da se diskutuje. Draganu ne može omesti ni priča, ni komunikacija. Ona sprema jelo baš onako kako treba. Dragana u kuhinji deluje baš spretno, uredno, tako da mislim da sve postiže u vremenu. A da, evo, dva prste. Eto, izvoli. Da. Bila sam dobra. Da. Bila sam dobra. Jes. Pa jesam, ja znam da nisi sam... Nisi pričala čitavih 30 sekundi, da. Pa to. Svaka čast. Treba to podneti. Pa treba. Kaži pa kaži sad. Htela sam da kažem, nas dve smo spavale kad je moj suprug bio na terenu. I ja sam njemu rekla, ćeš ti obično da se vraćaš... Obično spavaju zajedno. Spavale smo zajedno. Ja sam ga pitala, ćeš ti da se vraćaš... Ili ću ja ceo život da spavam s tvojom majkom i da znam da sam sudala za tvoju majku, da sam sudala za tebe. Pa da, lepo si ga pitala. Tako da, on se vratio. Šta je on rekao? On je meni rekao, ja ću da se vratim s terena, da bismo mi bili zajedno, ali ako planiraš kao sa mojom majkom da vodiš šabrove, onda ćete verovatno da nastavite da spavate zajedno. Pa da. Pa ja sam lepo rekla, ti si sebi našla srodnu dušu, tako tebi je svekrva srodna duša. Da. Jeste. Pa ja kažem... Pa ne može ni to svako, da znaš. Znaš šta sam ja njemu rekla? Ja sam te preuzela tebe zbog tvoje majke, kad se naljutim. Mm-hmm. Eto. Stvarno? A znaš zašto, Dragana? Zašto? Psiholozi kažu da je idealna veza da jedan ume da sluša, a drugi da priča. Pa to je onako... Vas dve ste hodajuća definicija. Sve krva sluša, a ti džavrljaš, brate. Ori, Ljiljo, da još jednom čujem dragi glas. Progovori... I ja sam pevala Progovori Ljiljo, da još jednom čujem dragi glas. A Ljilja čuti. Kako bre, Ljilja ima glavnu, Ljilja ima glavnu reč u kuće kad Snajka odobri. Je li tako? Ne želim da osetim luk pod zubima kada probam. Što sitnije, to bolje. E tako, sitno seckani crni luk. Naravno, bez belog luka ništa. Malo peršuna, ali sa sve ovim stabljikama. U njima je ukus, u njima je aroma, u njima su vitamini. Dobro.
Jaje. Biber. I so. E tako. Hteo sam da budem fin pa da radim sa varjačom. Bez ruke ništa. Prezleće da pokupe višak vlage. Meso će nam biti kompaktno. Dobro, meso nam je pripremljeno. Sad bi mi ovaj moj rašica mnogo znači ovaj kuvar, da je tu da mi secka, samo da secka. Opet ti o raši dva. Ona opet spominje raš. Ja rekao, mi završili sa rašom dva. Ne. Raša, znaš šta to znači? Znam. Da treba se skloniš odatle, pošto ona spominje rašu dva. Dođi ti vamo, rašo. Pa to. Rašo, ja kada budeš trebao, ja te zovem, ako se nisi naljutio. Pa nema toga ništa, sad možda me zoveš do preksutra. Pa kako ću sad ja Rašu ovde sama, bez moralne podrške? Zovi i Rašu dva. Ja sam zvala pa nije došao. A, da. A imaš još 41 minut. A jelo ti nije na tiganju. A on dok ti dođe... Ugasila sam ga. A ti pričaj, drugarice. Idem ja ovde da se ćuti. Dobro večer, kako ste? Dobro večer, super. Ja sam došao malo da odmorim uši. Sedi srce, Mila. Ili da pomognete malo. Vidi, mene je zabolila ova desna strana mozga, kunem ti se. Desna? A znaš šta je mene? Ovo odavde, znaš kako priča ovo odavde? Žš, mene je ovde tu. Da. Jesi ti ljutiš ovaj... Što bi se ljutila? Ja se zavišta, ja nisam osoba po prirodi koja se ljuti. Znači, ti dok li možda pričaš, ne ljutiš se. Ona je toliko jedna dobrica da ona ne možda se naljuti. Ne. Vidi, u stvari. Vidi. Preslatka je. Gledaj. Vidi, da. Dobro, sad bi ja inače smeto. Vidi kako tapka. Kao da se igra, kao da se igra s plastelinom. Dragana, kako ide to? Super. Dobro. Mnogo si slatka odavde. Hvala. Dobro. Ne nastavljaj se. Dobro. Ne nastavljaj se, to je to. Samo kažeš hvala. Dobro. Ili, šta se dešava s tim jajima? Polomila sam jaja. Cure. Jaja su tu da cure. Da. Polomila sam, stavila sam žumanac u mes. Šta ste polomili? Jaje. Što? Pa, tako mi se prohte. Aha. Tako mi se prohte. Jer vidite vi da ona nije mutava. Zna taj da oplete po nekad. Ko je rekao da je ona mutava? Sram ti bilo, Dragana, mi nismo rekli da je ona mutava. Ne, ali tako sam ja. A ti to konstatuješ da ona nije mutava, a? Dobro. Pa Ljiljo, progovorite da ima ste mutavi. Pa ja mislim da nisam. Ovoliko smeha. E, tako. E, dobro. Ja se nadam da su juče pazile na času kako sam ti spremio pire. Ne. Ne znaš? Dragana! Molim! Jesi juče pazila na času kako mi je Raša spremio pire? Jesam. Šta je stavio unutra? Mleko. On je na vodu, on je spremao posan pire. Ili sam ja pogrešno, mleko ide, puter i krompir da je kuvan. I najbitniji sastav... Beli luka. Tako je, i ljuta paprika. Ali ja ne stavljam beli luka, moji ukućani generalno ne vole, pa zbog toga, a lepo je ko voli. Ti ne kuvaš za ukućane. Dobro, ja samo kažem... Kuvaš za majke, snajke, seku i raš. Tako je. I tajnu. Kad je imamo, kad je nemamo, nema je. Pa imamo mi uvek tajnu, nego neka tajna, više priča, tu, neka manja. Tajna, jesi tu, tajna? Naravno, tajna je tu. Dobro, kako ide našim takmičarkama, šta kažete? Veoma sam zadovoljna, posebno sa našom snajkom. Beskrajno je to. Jel zbog Raše ili ovako? Ne zbog ovog Raše, nego drugog Raše. Suzdržat ću se trenutno. Dobro, tajna. Supruga. Znači ide im dobro. Da. Hvala, tajna. Idem ja do Dragane, a ti ovo. Ajde, ti do Dragane. Dragana mi se učutala, rekao možda se nešto... Ne, pa mora malo ja da začutim. Dragana! To izgleda dobro. Pa nije loše, vidjet ćemo kad bude na kraju, nego mi je pukla folija. Dobro, ajde ti pomognem, treba ti pomognem nešto, daj. Pa samo malo foliju da bi prebacila ovo na drugoj foliji. Čekaj, stani. Hoćeš da stavimo duplu foliju? Da. Da je predstavim još jednom. Da, može. Ovo je uredno, sve pere. I baš je, Dragana je baš... Jako uredno. Baš uredno. Vatra u kuhinji. Bravo. Ovo izgleda baš dobro, evo ti ovo sad uvisam. Šta sad radiš? Sad ću to lepo da uvijem. Dobro. I to stavljam na pleh i stavljam sa sve foliju u rer. Mhm.
ovde ću da zatvorim lepo. Jel prelivaš sa nečim nešto, se to radi? Kada se malo zapeče, ja ću da ga izvadim, preliću ga sa ovaj sok od paradajsa i vratit ću ga ovako otvoreno. Dobro, i koliko treba to da bude rerni? Pa kod mene, znači, bude tako otprilike oko 30 minuta. Dobro. Na vreme si, imaš još 36 minuta. Tako, samo tu mi je pre. Ali si baš knap sa vremenom, da znaš. I kuvana jaja. Znači, iseći ćemo na pola, da bi mogao da stavim jaja duž cele rolade. Sve stegnemo. Tako. Rolat spreman za pečenje. Rašo, kako ćemo? A sad rašo, a? A sad rašo? Hoćemo na pek papir. Na što ona kaže, ja više tu... Neće da se meša. 35 minuta još. Može na pek da se stavi rašo. Pa trebalo je prvo plek da izvadi, pa toliki rolat, ako treba dva manja. Stavi u rednu pa ćemo da izvadimo. Da. Daj. Taj pek papir, jer gubim ako... Samo da se pojača što pre da to bude pečeno. E, tako! Ovo ti je na najjače, da znaš. Dobro. Evo, majka, za vas jedan pleh. Evo, pleh za... Da nađemo ovu cediljku. Ste stavili? Pa stavila žena, neće gubi vreme. Neće, pametno. Pametno. Stavi, možda staviš ja. Mogu, mogu. Znaš kako ćemo, pridrži ovo. Što se, znaš, bojimo da... Stavljaj, majka. Stavljaj. Evo. Karini. Doviđenja. Tako? Samo Rašo jednu činiju za pireće da mi treba. Opet i meni, jel da? Pa nego, kome drugom. Ah, posle ja samo imam energiju. Sve Raša dva, a onda sad kad zapne Rašo. To nije lepo. Ne. Diljo, kako vam ide? Pa evo, nadam se da je dobro. Imate još 33 minuta. Dobro, stižeš ti, sad si stavila meso u rernu, sad nema frke kod tebe. Ljiljana pakuje svoj rolatić. Da. Dobro. Tako. I, može. Možete ide u rernu. I, izvolite. Ta-na-na-na. Bravo. Aha. 31 minut. Oba rolata su u rerni. Sad je vreme za pire. I paradajz sos. Dragana? Molim. Kako ide? Kako ide, Dragana? Super. Ti spire praviš, jel? Da, evo, završavam još malo, čekam krompir. Nego se ja uplaši da vi mene ovamo načisto zaboraviste. Kažete, nećemo i s ovom Draganom, isto se družimo, samo priča. Pa šta ti nama postavljaš pitanje i daješ odgovor? Neka malo da te zaboravimo. Pa neće niko da mi postavi, ja sama sebi postavim. Pa čekaj malo, bre, da te poželimo, Dragana, pa. Ovoj ženi ovde ne čujem ton. Dobro, važi, nema problema. Što? Što ste se zbunili? Sipajte paradajzu, to ide, ugrejte ga. A, ne, nego sam koncepciju sam pokvario. Ali ja to samo za vaše dobro. Pa nisi ti pokvario. Istresite sve, slobodno. Mnogo će biti. Dobro, kako hoćete. Ali sad ne kaže istresite sve, ona kao, pa ne, istresi kad Raša kaže, to je to, to je Amin. Znači, Raša ne može pogriješiti. A mi uvijek možemo. Naravno. Što? Bravo, Ljiljo, legendo kraljice. Ma, gde ima, tu se i prosipa. Legendo kraljice. Pa vi kažete sve i ja sve onda ne... Pa nismo mi rekli sve, mi nismo rekli sve u kuhinju na pult. Evo. Evo i ovo. E, hvala, Rašo. E, tako. Hvala na pamet. Skroz. Da. Ljiljana. Uključi ringu. Mogu ja vama nekako da pomognem? Nisam ni pitao, možeš. On je da čeka žena, pa da. Dobro, šta vam bio odjedno? Sve u redu, polako? Ne znam. Ali nema, vi ste glavnu stvar završili, stavljali ste u rernu. Sad ide lagano sos od paradajza. Ovo je lagano. Pustite malo da prokura, pošećerite ako treba još neki začin. Prašo izvadio je posudu za pire, da pravi polako još malo. Šećer ti odpostavila. Možete. Ljiljano je malo stigla trema. Tako da, majke,
umor. Treba nemojte da vam se to dogodi. Umor. Vidite, sve je super, sve je okej kada je odjednom... Umor samo. Umor? Da. Nemo, kakvi umor? Pa vi ste sad u najjačoj snazi, gospođo Ljiljo. Pa da, 52-3 godine. Ajde. To je to? Pa da man. Ajde, nemoj da me tamo razočaraš. Još koja godina i... I? I taman. I možete u penziju, jel da? Pa da. Pa Milina. Prelep je. Ja sam negde na polovini, da kažem, posustala jer umor je me sastigao, moje zdravstveno stanje i to. Zato sam izostala, inače sve bi bilo u redu. Ona generalno terolate pravi lepo. Ja sam čak i naučila terolate od nje da pravim. Ona se tu spekljala nešto, znači u nekom je totalnom haosu bila. Ja vam, znači, nerviram se, dođem da uletim tamo u kuhinju kod nje. Aman, ženo, koncentriši se, došlo mi je da u jednom trenutku da kažem. Šta misliš, je li gotov ovaj krompir? Jeste. Krompir je gotov? Jeste, gotov. Dobro. Krompir. Dobro. Gotov krompir. 20 minuta. U ovoj sezoni, Rašo, moram priznati da nam krompir ide bolje nego u prošloj. Vidi, seko. Pa toliko smo pokazali da može. Ja mislim da su i ptice na grani naučili kako se kuva krompir na brzinu. Tako je. Seko je opustila Ljilju u trema. Jeste. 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 Pa da, dok je uzela da meša. Spavat ću se pored ove toplote. Pored jel? Da. Ja rekao, pored nas dvoje. Pa, Boga mi, pored vas dvoje. A? Aha. Stvarno, Ljiljo. Kako lepo pa pričate. Ljiljo, ovde priča samo Dragana, mi ne pričamo ništa. Ne, mi samo slušamo. A i vi se ubacite. Pa jeste. Moramo, to nam je posao. Da. Mi vodimo emisiju. Mi vodimo emisiju, mi zarađujemo ovako za leba. Ali ne bi bila emisija kao što jeste, da i mi ćutimo učesnici. Jel tako? Nikako. Dodajem šećer. I jedan čen gnječenog belog luka. Sad ćemo da pustimo da se to sve malo karamelizuje, pa ćemo onda da dodamo i sok od paradajza. Evo. Bitno je da se otopio. Pustit ćemo da prokuva. Pire krompir, kada pripremate, mleko mora da bude vruće. Primetili ste da ništa od začina nisam dodavao. Kad mislim na začine, mislim na so. Razlog je, posolili smo krompir u toku samog kuvanja. Što je lep, kremast. Dobro, ajde, seka ovo meša, ja ću da mutim krompir. Ajde, može. Pošto već kreći u skrob, zato pire krompir, kad kreneš da mutiš... Nestaješ. Idem ja do Dragane. Dragana, tvoj pire je gotov. Moj pire je gotov, ja sam ga poklopila da ne uhvati... Stavila sam ovu foliju da ne uhvati koricu dok ne bude meso. Oće, Ljiljo. Ide. Šta još? Ja pričam, ide, šta imaš malo, još? Malo me umor stigo. I onda počnem da... Jesi pojačala rednu do kraja? Jes. Nego nešto si se učutala. Pa... Šalim se. Ne, šalim se. Pa redno i da se učuti malo. Šta radi sve krva, Rašo? Redno da se učuti. Ništo, čeka. Čekamo u stvari da nam se rolat zapeče. Da. Ljiljo, kako je kod vas? Pa super, baš evo gledam. Ja bi da... Još 8 minuta. Ja bi da... Nemoj da bude živo. Ne, može da bude živo. Živo ne može biti nikako. Iznesemo da počnem... A i junetina je u pitanju, tako da ako budemo čekali ako može da dobije biti... boju, da. Čekat ćemo do preksutra. Da. Jer junetina kad se priprema, uvek mora da bude crvenkasta. Da. To je to. Dragana već servira svoje pire.
Ljiljana, što vi malo ne izdekorišete tanjire dok čekate da ovo bude gotovo? Imate još 7,5 minuta, možete. Koliko ćemo još dugo da držimo meso u redi? Pa još... Nekoliko još malo, ja sad pojačno da dobijem još... Minut dva. Ja mislim, to će biti sasvim dobro. Seko? Molim. Još minut dva će biti meso u redi. Jel misliš da će to da bude dovoljno? Drži još. Dok ti ne dam tajni znak. Znaš ko je tajni znak? Samo dva prsta. Koji je tajni znak? Aha, ovo. Jeste videli koji je tajni znak? Jesam. Jeste, pa da, u stvari jeste videli. Ne, pa sad sam se izdala, nema sad. Nema, izdala si se. Prati me. Moraš novi sad da smisliš tajni znak. Pa džabe, ne zna ona toliko da prepozna. Smatram i za gospođu Seku i za gospodina Darašu da su veoma kulturni, veoma obrazovani, da su tu da nas opušte, da nas zabave. Ma ona je toliko simpatična i preslatka. Ona može da priča, da vodi emisiju, da preuzme i Rašu i Seku i Snajke i sve krve i sve. Držat ćemo još jedan minut i onda vadimo. Mada... Deco moja, idemo dalje. Još 4 minuta, dame. Mislim da je vreme da vadite svoje meso iz rerne, jer nećete stići. A ona je izvadila. Ljiljana, ona je izvadila meso. Evo i ja. A nije joj dala tajni znak? Pa nisam dala tajni znak jer ne gleda u mene. Pa kako ne gleda? Pa šta ćeš da čekaš, da prođe vreme da bi joj dala tajni znak? Izvolite. Znači, treba nam 8 komada. Veće parčići da bi mogli da se najedu ili manja. 8 komada nam treba. 8, pa sad, kako vam odgovor? Još 3 minuta. Dragana, jel treba pomoć? Ne. Ne? Ne. Ona je kategorično odbila moju pomoć. Neću da vas mučim, pomognite babi. Mislim, sve krvi. Babi. Babi, evo, babi. Evo, pomoću baki. Ajde, baba. Taman se za jedno izvučeš, a u drugo upadneš. Ma samo upadam u neke nevolje. I ja sam sama nevoljna, šta da radim? Aha, pa dobro. Ovi kako ovo ide, ko na traci? Ide šest. Ide 4. E, ja ću ovako na pola. Da serviramo. A kako ovo može da se ne voli? Ovakva jela kad spremam, ne moram ni da probam. Znam da su savršena, ukusna, preukusna. Prelivamo samo 1/3 mesa sa sosom. Može i malo da nam procveta ovo naše jelo. Nećemo se buniti. Tu. Ovde. Malo maslinovog ulja. I bibera. Još minut i po, jedna i druga idu sada na sos, koliko vidim. Tako je. Još sos. Dakle, gotovo je skoro sve. Ljiljana, polako, dajte mi to. Ljiljana, pokvarit ćete sad ovo sve što smo napravili. Mora malo Ljiljana da curne, što bi rekla. Da. Da se šljusne. E, to. Dragana, molim, je li gotovo kod tebe sve? Sve, samo dodajem još sos iz mesa. Šta kažem? Preko rolata. Dodaješ... Aha, lepo, boga mi.
To je to. Jer smatram da je ovaj so zaista ukusan. Ako ti smatraš, i mi smatramo. To sam teo da kažem. Onda je najbolje da svi to smatramo. Zabodite. I da uživamo u tvom sosu od mesa. Dakle, Dragana smatra da je gotova. Da. To je dobro, jer je vreme isteklo. Gotovo, diži ruke. Bravo. Smatramo da je sve dobro. Smatramo da je sve kako treba. Da sve dobro miriše. I smatramo da je vreme za degustaciju. Sos u tragovima. To se tako kaže stručno. Što si nam štedala ovaj sos? A imala si ga baš mnogo. Nisam štedala, nego ja mislim da je meso upjelo. A mislite za ovaj crveni... Aha, dobro. Sos. Sos, nismo se razumeli. Nije se razumela. Ja sam mislila na ovaj sos iz mesa. Ne. Samo jedna mala zamjerkica, sos bi mogao da se prelije na rolat. Njima je falilo sosa generalno, koliko ja vidim. Nama je falo još jedna porcija. Pa tako kaže, a ne da tražiš mane na sos. Primetila sam da je Snajka ranije stavila svoj rolat od majke i mislim da je to jedini promašaj samo malo ranije. Kurirno. Probaj meso, šta si se uhvatio za pire? On to na pire odmah. Molim? Šta? Meso, Igore. Probat ću. Igore, šta mešaš? Pa da probamo rašo. Prijatno. Prijatno, majke. Prijatno, hvala. Dobro. Ajmo. Hvala. Moram što da izvadim. Žila neka. Ajmo. Hvala, idemo do Dragane. Ja sam je malo pre čuo i periferinom sluhom. Ona ne zatvara. Što da radim s njim? Nije. Dobro. Sos u tragovima. To se tako kaže stručno. Što si nam štedala ovaj sos? A imala si ga baš mnogo. Nisam štedala, nego ja mislim da je meso upjelo. Šta je? Mislim da je meso sve natopjelo. Mislim da sam stavila po dve kašike. Aha. A mislite za ovaj crveni... Aha, dobro. Sos. Sos, nismo se razumeli. Kažem, štedela si sos. Nije se razumela. Ja sam mislila na ovaj sos iz mesa. Ne. Dobro. Probali smo oba jela, Snajke još uvek probavaju. Majke jedu, rekla bih, bravo. I vreme je da pređemo na komentare Majki i Snajki. Dragana je sigurna da je njeno jelo uspjelo, a da li tako misle i Snajke, da čujemo. Dragana, izvoli. Moja imenjakinja potpuno vlada kuhinjom kao i atmosferom. Jelo je ukusno, preukusno, samo jedna mala zamjerkica, sos bi mogao da se prelije na rolat. Ja bih tako uradila, eto, samo to, inače sve drugo je odlično. Hvala. Hvala. Sve je bilo preukusno, svaka čast. Hvala. Kratko, jasno. Jelena? Nemam komentar, savršeno, svaka ti čast. Hvala. Jelena? Jako si se lepo snašla i takođe ja bih pravila sos preko rolata, to je jedina zamerka. U redu, hvala. Hvala. Mogu ja sad nešto da vam kažem stručno? Nikad od profesionalnog kuvara nećete videti da celo meso bude prelivano sosu. Jedan deo da. Tako da, okej, to jeste sugestija, možda jesi mogla sa strane malo više, ali... To je otprilike nešto što je profesionalno, jedna trećina mesa je... Njima je falilo sosa generalno, koliko ja vidim. Dobro, jedna trećina mesa je u redu da bude. Mesa vam falilo. Nama je falo još jedna porcija. Pa tako kaže, a ne da tražiš mane na sos. Dragana, kakvi su komentari? Pa iskreno zadovoljna sam. Ja sam se samo plašila da meso ne bude nepečeno dovoljno, međutim...
dovoljno je bilo pečeno i sama sam probala, tako da hvala mojim koleginicama, mojim dragim snajkama. Dobro, znači ti bravo, smatraš da je to neka. Dobro? Ona ja smatram da je Dragana smatra da je dobro, a ja smatram da je vreme da čujemo komentare majki. A kako majke komentarišu Ljiljanino jelo, da vas čujem? Gina? A, jelo je dosta ukusno, lijepo. Malo je možda trebalo meso još da se peče. Mm-hmm. To je malo. Dobro. Biserka? Primetila sam da je Snajka ranije stavila svoj rolat od majke i mislim da je to jedini promašaj samo malo ranije. Mm-hmm. U režnu. Dobro, hvala Biserka. Snežana? Isto mislim, što se tiče ukuse, mirisa, sve je savršeno. Da. Punjenje rolate je fantastično, mnogo lepo miriše i ukusno jako, ali ja mislim da je samo malo, 5 minuta više trebalo da bude savršeno. Dobro. Da je malo živo meso. To je moje mišljenje. Dobro, naravno. Vlasta? Lepo je izgledalo, krompir je bio sasvim ukusan, a za meso složila bi se sa ostalim majkama. Trebalo mu je još malo vremena. Dobro, hvala. Ljiljana, šta vi kažete? Pa slažem se, još malo je trebalo, inače u potpunosti. Vi ste to i rekli tamo da, kad ste, da. Da. Dobro, malo ste bili sporiji, očigledno. Da. Imali ste dovoljno? Da. Dobro. Malo sam se usporila. Čuli smo komentare majki Snajki, a sada prelazimo na tajno ocenjivanje. Majke su ocenile. Ocene su na sigurnom. Jelo je bilo fino izgledalo, čak što više bilo je prelepog mirisa, ali je bilo meso živo, tako da nismo mogli da damo nešto baš veliku ocenu. Ocena je 8. Pa zamerka za jelo, meso je bilo živo, nije se dovoljno ispeklo, falilo im je još malo vremena, luk je bilo malo krupnije isečen, ostao je živ, tako da moja osmica. Jelo je bilo dosta ukusno, lijepo, ali mnogo više sam očekivala jer je bilo nepečeno i stvarno se nije moglo tako reći jest. Moja ocjena je 6. Ovom jelu je falilo samo malo da bude vrh, zato što je nepečeno, malo mu je trebalo da se dopeče i lično ja bih crni luk iseckala sitnije, zato što nije bilo dinstanja luka. Mislim, ne ide dinstanje, zato bi trebalo sitnije. I zato je moja ocena 8. Ja nemam šta da kažem, Dragano, jelo bilo savršeno i zato je moja ocena 10. Meni se Snajkino jelo jako dopalo i čitava priprema tog jela, tako da sam ja dala ocenu 10. S obzirom na to da je ovo drugi krug već, ja ću biti malo strožija. Jelo je bilo ukusno i preukusno, ali imam zamjerku na dekoraciju. Ja bih to malo ljepše dekorisala, zato je moja ocjena 9. Jelo je bilo fantastično i preukusno i zbog toga je moja ocjena 10. Seko. Pa, znaš šta, ne volim da počinjem sa rečenicom oni su divni, oni jesu divni, ali meni se jelo onako, pire odličan, ali meso nikako. Baš mi se nije dopalo. Više je nekako bilo kuvano. Nije onako dobro zapečeno, poluživo. Sosa nigde. Slanitet je skroz okej. Ja volim slaniju hranu i meni to ništa ne smeta. Ali iskreno da kažem, ovo je toliko prosto jelo bilo. Mislim, da uroleš meso, da ga napuniš sa svim tim što imaš. Očekivala sam više. A još smo u polufinalu. Veći je problem što smo u polufinalu i što bi ovo trebalo zaista da bude vrhunsko. I što možda je problem što ja znam kako to treba da izgleda, jer znam kako ti to praviš. Makar da je slično. Moja ocena je 6. Da, lepo si rekla. U polufinalu smo. Velika je razlika između majkinog i snajkinog jela. Mm-hmm. Onih 4 minuta što su izgubili, pokazalo se da je bilo dragoceno. I sporije, majka je bila izuzetno spora. Jeste, u jednom momentu je tu je krenuo neki bug, da
neka yes. kočnica, neki grč. Ti si to primetio baš, da. Da, i pokušao sam stvarno, vidjela si pa, da... Pa ti kažem, mi smo njima i pomagali, nije da nismo. Jesmo. Majkino mi je stvarno bilo i življe i luk, onako žvako sam, osjetio sam luk. Luk krupan, mislim. Da, jest, ima tu svašta reći. Zbog Snajke i njenog tanjira šest, kao i ti. Dobro. Tajna, da li se slažete sa našim ocenama? Tajna se slaže apsolutno. Bile su zaista fantastične, ali s obzirom da je polufinale i ja sam očekivala više. Dobro, hvala. Hvala. Hvala Tajna. Nažalost, takvo je stanje. Za njihovu energiju glasali bi istotku, ali to ne pričamo, tako je. Ali... To je ovaj više od desetke. I žao mi, stvarno mi je žao što je ovako ispalo. Tako da, Raša i ja smo dali naše ocene. Igore, izuzetno nam je drago da još uvijek nisi pobegao. Nisam, naravno. Da se nisi razveo. Nego si tu, imaš priliku da osvojiš 10.000 dinara i jedan bod za svoj tim ukoliko pogodiš. Izvoli degustiraj, prijatno. Hvala. Probat ćeš oba jela. Prvo ćeš nam reći koje je bolje, a onda i šta misliš koje je pravio to jelo. Boga mi, zadatak ti je veliki. Probaj meso, šta si se uhvatio za pire? On to na pire odmah. Molim? Molim? Šta? Meso, Igore. Probat ću. Igore, što mešaš? E, moram nešto te pitam. Izvolite. Žena ti je jako čutljiva. Možeš li mi reći razlog? Jako čutljiva? Da. Da. Čudo za nju. Pa čudo, baš za nju čudo. A, zbunio sam te. Nešto mi neverovatno. Nešto mi neverovatno za nju. Zašto mi nije jasno, Rašo? Liznuo je malo ovaj pire, pa ovaj drugi. E sad da ti kažem. Pire, možda sam napravio i ja. Možda sam dodao neke stvarčice. Ja ti predlažem da probaš meso. Tu se sigurno nismo mešali. Samo ti probaj sve, pusti Rašu šta priča. Nemoj ko ptičica tako. Kako možeš nešto da dobro, sjetiš? Pa proba čovek. On nije shvatio da jede, nego da proba. Dobro. Idemo sad na levo jelo. Sad su ozbiljnija jela. Ovo su polufinalna jela. Ozbiljnije si degustira. Da. Studiozno. Bod je bod. Ale, pireta, Igore, šta kažeš? Jel imaš neku pretpostavku? Sad ćemo da vidimo. Prvo reci koje je bolje jelo. Ovo sa desna strana. Koje? Sa moje desna strana. Dobro, i ko je pravio? Dragana. Dobro. Po čemu misliš da je pravila Dragana? Pa, meso mi je malo sam manje slanije. Nego ovo sa... Slanije? Manje slanije. Manje slanije nego ovo sa moje leve strane. Pogrešio se. Nema veze. Jo, imaš još neki argument? Nemam. To je to. Igore, pogodio si! Hvala lepo. To pogrešio si, sam mislila na so. Bravo, Igore, pogodio si, osvojio si dnevnu nagradu 10.000 dinara i svom timu si doneo jedan dodatni bod. Hvala. Čestitamo. Bravo. Hvala. Bravo, Mitići, bili ste divni. Svaka čast. Svoj polufinalni nastup večeras je imala porodica Mitić. A sutra kuvaju Đurkovići. Gledajte nas i sutra. Prijatno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Što i jedan način, ako uzmeš pravi začin, piletinu slatku.